Ovo čisti želudac. Ovo čisti želudac, brat. Gorčina. Delimo. Trenerova faca nakon prvog poluvremena je jako zadovoljna. Reja, ne beži Reja. Reja odlazi. Jest, hvala. Dezio, sad ti snimaš. Normalno. Promijenit ću drugačije ime kad budem pošao. Ćao, bao ću napisati. O, pravo pao. To vesi ću. Ajde, skačemo, Juri, na ljubre. Skače, lasta, Juri. Broske, oj. Uzmi, brate, ti igraš, nemoj. Nam trošiš ovdje, brate. Tako je, odlično. Nam trošiš rakijesu ovdje. Ajde, da zrešimo. Prođimo, prođimo. Parcelacija! Kura sviša. Opa! Dobre, mir, Laki. Ubi brinu puniše, bre! Gle, ovi, brate, ovi nisu normalni. Ko? Kod njih je uvek gole Adam. Oj jebe, nama strali prošli put, sad ne. Ma duvajte, ja. Ruka, evo, ruka, ruka je! Penal. Ruka, ruka, ruka. Mi da sudimo, nego ti sudija. Čekaj, ti huligan uskoči, hlada. Priče. Pa nisam, brate, došao u galeriju, brate. Opa! Sam došao u pozorište, evo da bude tišina. Penal! U pozorištu tišina, brate. Šta se si naboj tu na crtu, nemam ni slika. Dobro, dobro. Ovo je nakon jedne rakije. Bilo je sinoć. E, sad će biti gol. Gledaj sad, gledaj. Kaj će neko minut? Dobro, ne. Zima je, mora malo da krv prostruji venama. Dobro, baš je fino ovdje da ugrije malo čovjek. Oči, ali su stali na 27 metara od gola. Tako baš i nećemo tako. Znači, evo ga! Bravo! Ajmo! Bravo! Evo ga! Bravo! Bravo! Znači, slogi! Mislim, ovo će 5-5 završiti. Nekad će se sve čisti. Idemo! Bravo! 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 Možemo s klijenku doći. Sada će pojena pojena. Da. Dobro, pa mi ravno. Ima će onda je sam tak stavljeno. Idemo! Pazi, pazi! Aj slobo! Dobro! Bravo! Ovo sam nije bila teška, ali... Ajmo! Jao! Sad da ga je počeo doći. Druga strana, druga strana sam! Bravo! Otvori jedan, otvori! Desno, evo! Ne, on ne igra za nas. To je već sam igra. To on nek brani, Miloš. Ovo je opuštencija, bolim na liga. Ajde, bala! Ajde! Ajmo, Vučića! Bravo! Kapitan, ajmo! Evo, evo! Bravo, Vučića! Bravo! Bravo, Vučića! Bravo, Vučića! Bravo, Vučića! Bravo, Vučića!
možda da udari autobus. Tu je. Udri ga prava, ali može? Može. Možeš popraviti? Pogodala na polu. Jebu na svoje linije, padaju tu po njih. Rade svi ljudi. Ovaj se pošteno. Nemoj to je! Evo nas! Ja sam usmijenio nekuću, da ga kome da da loštu. Koliko si igrao? 10 minuta tamo. Da. Bravo! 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 Dobro je! Bravo! Dobro! Ajmo. Naša! Veća! Vrati se! Bravo! Znaš ti kod? Bravo! Imamo golmana. Imamo našeg golmana. E, zato ja ne blanj. Igraj! Na Dušanu je već jedan 4 faula. On igra sve fino, ovi ga tuku, kolju boli. Širi malo, Surija ne voli Dušana nikad. Evo ga, sad skačemo lopta. Bravo. Bravo, dule. Skaču odmah presti, čim mu skoči lopta odmah na njega, brate. Ajmo, još! Tako! Ajmo kapi, njene! Ajde, jebote! Sad ulešte u teren, ajmo! Demonstracije, pičke, materne, ajmo! Penale! Evo, baci šansa, prema da nekako se izgleda! Samo slobodan je nema, ej! Konačno mi je zavio, ajmo! Čekaj! Lobe je leva, ej! Lobe šutira levo! Ako će felša. Umalo. Ajmo sada ga mi tamo. Mislim se da će biti gol tamo na gosti. Stani tu. Evo drugo je tamo. Bravo. Stani! Stani se! Dalje napred! Jelan je na 6 metra ide! Ajde se vezi! Ajde se vezi! Na 6 metra na kilo! Konec!
Kako stao na 6 metra, valjda treći korak, da je stao metar. Trener može. A učivamo mi, prestavljamo. Tak, sretni, spasni, jel? Zadovoljni smo, bodom. Evo te što je na metar, kada je zvodi korak, valjda nam sve prosto, dobro protiv osvajača. Znači da smo jednaki ko pobjedili. Te imamo šanse da mi ove godine uzmemo ovo. Oni su prošli potuzeli. Ovo je sad dečka ima jedan skandal. Ajmo sad skandal, mate, nije u redu. Ovo je Borussia. Svi ih igramo. Vjerojatno odmah sad. Bođo! Generalni sponsor. Kucni, kucni. Nećemo preterivati.